Novčana sredstva kojima Evropska investiciona banka pomaže razvoju zemljama regiona mogu se podeliti u neke dve grupe. U jednoj grupi bila bi sredstva koja su namenjena za razvoj različitih privrednih i društvenih segmenata u zemljama regiona, a u drugoj grupi sredstava bila bi dakle sredstva koja su namenjena za oporavak od pandemije COVID-19. Takođe, novčana sredstva, evropska novčana sredstva možemo podeliti u sredstva koja su zajmovi i ona koja su donacije. Pa da krenemo od početka, dakle da čujemo koliko je od početka ove godine evropskih sredstava kroz Evropsku investicionu banku došlo u Bosnu i Hercegovinu. Gospođo Negre, prvi ugovor koji je potpisan, to je ugovor o zajmu vredan 10 miliona eura i namenjen je razvoju malih i srednjih preduzeća, je li tako? Tako je, mi smo potpisali do sada ukupno 22 miliona evra, što kroz zajmove, što kroz garancije. Takođe smo, pre svega za razvoj malih i srednjih preduzeća, znači da bi se poboljšala likvidnost preduzeća, da bi se omogućilo da se radna mesta zadrže, da bi oni uspešnije premostili ekonomske probleme koji su ih zadesili u okviru pandemije. I to je nešto zašto smo povoljnije uslove odobrili i stavili na raspolaganje, baš zbog pandemije i zbog teških uslova poslovanja, i pomažemo preduzećima time što čitave iznose isplaćujemo unapred finansijskim posrednicima. Što ranije nije bio slučaj. Što ranije nije bio slučaj. Znači, ranije su banke povlačile sredstva onako kako su ta sredstva trošena i kako su projekti stizali. Sada, u ovom slučaju konkretno pričamo o Raiffeisen banci, sa kojim je tih 10 miliona koje ste pomenuli potpisano u aprilu. Mi ćemo sredstva unapred isplaćivati, znači da se nadamo da će ona biti trošena brže i efikasnije, baš zato da bi pomogli privrednicima da se lakše izbore sa ekonomskom situacijom i sa krizom koja ih je zadesila. Mala i srednja preduzeća koja su zainteresovana za ovu vrstu pomoći, kome bi trebalo da se jave? Mi sarađujemo i sa drugim finansijskim institucijama u Bosni i Hercegovini. To su pre svega komercijalne banke. Čitav spisak banaka se nalazi naravno na našem portalu koji svi mogu da kontaktiraju ili pak da kontaktiraju nas direktno pa da uđu u kontakt sa nama, da im damo neophodne informacije. U svakom slučaju, pored ovih sredstava koje sam navela, potpisali smo i 10 miliona evra za čitav region koji se odnosi i na Bosnu i Hercegovinu i pre svega na Bosnu i Hercegovinu zato što pomažemo malim i srednjim preduzećima da uposle mlade ljude na duži rok, da im daju neophodne obuke za zapošljavanje, za razvoj, za obrazovanje, tako ako mogu da kažem, i praksu. I to je opet nešto, to su podsticaji koji ukoliko to preduzeće ispune, dobiće povoljnije i jeftinija finansijska sredstva. To je nešto čime želimo dugoročno da pomognemo region da bi se izborio sa velikim problemom koji je nezaposlenost mladih. Drugi ugovor koji je Evropska investiciona banka potpisala sa Bosnom i Hercegovinom je bio u avgustu i on iznosi 12 miliona eura. O čemu se tu radi? Pa to je garancijska šema sa Raiffeisen bankom koja pomaže u ovom slučaju toj instituciji da preuzme veći rizik kad finansira male i srednje preduzeća, da finansira i neke kategorije koje su rizičnije, koji nemaju toliko dovoljne kredibilnosti, ako tako mogu da kažem, i koje nemaju možda toliko finansijske prošlosti. Znači, sve neke rizičnije delove privrede koji imaju manji pristup finansijskim sredstvima. Oni su takođe bitni u ovoj situaciji da bi se i ta preduzeća, da bi im se omogućilo da premoste probleme u poslovanju koje su ih zadesila zbog pandemije koja nas je sve zadesila. I pre svega mi motivišemo kroz preuzimanje rizika u ovom slučaju ovu lokalnu finansijsku instituciju da povoljnije uslove finansiranja ili da smanji kamatne stope ili da poveća dužinu otplate kredita i time praktično preuzimamo deo rizika, odnosno gubitaka ukoliko do njih dođe. To je veoma značajan instrument za banke u Bosni i Hercegovini, jer jednostavno daje im mogućnost
posluju sa većim brojem klijenata, sa rizičnijom grupom klijenata, da daju bolje finansijske uslove i da budu zaštićeni od gubitaka. Znači, takvi finansijski proizvodi su jako traženi u ovom momentu. Mi smo dosta njih plasirali i u prethodnom periodu, ali naravno i u ovom periodu tokom ekonomske krize da je jako bitan kao dodatni stimulans privredi i ekonomiji. U julu mesecu i u Bosnu i Hercegovinu stigla i jedna donacija evropskih sredstava. Radi se zapravo o sredstvima kojima se finansira deonica puta, koridor 5C nedaleko od Sarajeva. Jeste, tako je. Mi smo u julu potpisali novih 11,8 miliona evra za nastavak izgradnje koridora 5C u Bosni i Hercegovini. To je panevropski koridor, veoma bitan za povezivanje centralne Evrope kroz Bosnu i Hercegovinu za izlazak na Jadransko more. U njega do sada je u izgradnju koridora 5C Evropska investiciona banka uložila 631 milion evra, od čega plus 200 miliona evra donacija. Znači, značajna sredstva bespovratno su uložena u izgradnju tog značajnog koridora, čija izgradnja još uvek nije završena. Ovih 11,8 miliona pomoći će da se poveže autoputem Sarajevo sa Mostarom i to su naravno dva važna grada u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da ćemo nastaviti izgradnju koridora 5C što kroz Federaciju Bosne i Hercegovine, tako i kroz Republiku Srpsku, gde smo takođe investirali značajan deo sredstava, preko 200 miliona evra za izgradnju autoputeva u Republici Srpskoj. U planu su i dalje potpisivanje novih finansijskih aranžmana, kako koridora 5C koji prolazi kroz Republiku Srpsku, tako i nastavak izgradnja autoputeva u Federaciji Bosne i Hercegovine i to je nešto čime ćemo se baviti u narednom periodu. Evropska unija će nastaviti da daje donacije da bi pomogla izgradnju ovog važnog panevropskog koridora. Pre 2 meseca je potpisan jedan veoma koristan, mada su sva ta sredstva su naravno veoma korisna i za Bosnu i Hercegovinu i čitav region, ali jedan zajam koji je specifično koristan za mlade ljude, za njihovo zapošljavanje i za obuku da bi se zaposlili. O čemu se tu radi i čemu su tačno namenjena ta sredstva? Pa, u okviru programa Evropske unije za Zapadni Balkan potpisali smo, tako je, 10 miliona evra nedavno, takođe garancijska šema koja će omogućiti finansijske benefite i koristi preduzećima koja zaposle mlade ljude na duži rok i koji im daju mogućnosti da se profesionalno usavršavaju, da idu na razne obuke, da idu na razne treninge. Znamo da region, pogotovo u Bosni i Hercegovini, muči muku sa nezaposlenošću mladih ljudi, da je taj stepen nezaposlenosti veoma visok i ovo je jedan program koji smo mi ranije sprovodili u drugim zemljama u regionu, da jednostavno motivišemo preduzeća da uđu, odnosno da im damo podstreh da zaposle mlade ljude. Znamo da je mladim ljudima i kada završe fakultete ili kada se obrazuju, završe svoje obrazovanje, teško da nađu neka prva radna iskustva, zato što svi traže nekog sa iskustvom. I znači ovo je taj neki finansijski podstrek u smislu da će takva preduzeća dobiti bolje finansijske uslove, bolje uslove kreditiranja, znači smanjenje kamatne stope, duže periode otplate kredita, znači sve ono što može neke i subvencije u određenim slučajevima, znači sve ono što može da ih podstakne da realizuju neke projekte koje imaju, investicione ili neka druga ulaganja, ukoliko pritom i obavežu se ili imaju nameru da pomognu zapošljenju mladih ljudi. Oko 1200 kompanija će imati pristup ovom programu. Ja moram da napomenem da smo mi do sada samo u Bosni i Hercegovini za male i srednje preduzeće izdvojili preko 750 miliona evra finansiranja, od kojih je pomoglo da se održe čak preko 82.000 radnih mesta. Evropska investiciona banka veoma mnogo je uložila i na području Republike Srpske. Koje su vrste ta ulaganja bila?
Tako je. Mi smo do sada u Bosni i u Hercegovini uložili 2,7 milijardi evra od, pa čak i 77. ali pre svega od 2000. godine. I pomogli smo više od 52 projekta da se realizuju. Dobar deo tih projekata i sredstava je završen i na teritoriji Republike Srpske, gde smo pomogli izgradnju autoputeva, gde smo pomogli i nastavit ćemo to da radimo, znači što Koridor 5C, što druge značajne saobraćajnice koje prolaze kroz Republiku Srpsku, a koje služe Republici Srpskoj da se bolje poveže ili sa Koridorom 5C u Federaciji, ili sa Srbijom, ili sa Hrvatskom. Znači, mogu da pomenem most kod Gradiške, koji je u toku je njegova izgradnja, koja je takođe i prekogranični projekat i u koji je Evropska unija takođe uložila značajan iznos bespovratnih sredstava. Takođe smo aktivni veoma u zdravstvenom sektoru. Sa 115 miliona evra pomogli smo izgradnju kliničkog centra u Banja Luci i u Bijeljini, koji su završeni. To je značajna investicija koja je pomogla pre svega Republici Srpskoj da se odbrani u toku pandemije i da efikasnije rešava i da se suoči uopšte sa zdravstvenom krizom. Mi ćemo nastaviti ulaganja u medicinski sektor. U planu je, odnosno u toku je evaluacija projekta koja treba da pomogne da se stvori jedan pravi medicinski naučni kampus u okviru Kliničkog centra Banja Luka, gde će pre svega imati pristup medicinski fakultet, profesori, studenti, da se stručno obučavaju, da se objedinjeni, znači na jednom mestu, znači ceo medicinski kompleks, ako tako mogu da kažem, Univerziteta medicinskog u Banja Luci. Mislimo da je i to značajan projekat, ne samo u smislu pružanja kvalitetnije i bolje medicinske nege, već i u smislu obučavanja, istraživanja, nauke i razvoja, znači svega onoga što jedan takav kompleks treba da pruži i studentima i profesorima. U Republici Srpskoj dosta smo bili angažovani na projektima koji pomažu odbranu od poplava, znači infrastruktura koja podiže nivo pripremljenosti Republike Srpske za neke, ne daj Bože, buduće nepredviđene prirodne katastrofe. Znamo koliko je ovaj region bio pogođen poplavama iz 2013. godine i pre toga iz 2010. I onda smo u saradnji sa nadležnim ministarstvom i javnim preduzećima ušli u jedan takav projekat. Samo prošle godine je potpisano novih 19 miliona evra da se taj projekat, da kažem, završi ili upotpuni. Do sada je u infrastrukturu izgradnje, znači svih nasipa, brana, svega onoga pomaganja da se rečna korita saniraju ili da budu bolje pripremljena za da ne dođe do novih izlivanja reka kada bi došlo do velikih kiša. Do sada je u taj projekat uloženo ukupno oko 72 miliona evra, što je značajno ulaganje, ali mislimo da je Republika Srpska prepoznala značaj i takvih projekata. Nedavno, odnosno prošle godine, je otvorena deonica Banja Luka-Doboj, koja je značajna opet u smislu povezivanja gradova unutar Republike Srpske. Mi ćemo nastaviti da radimo na novim ulaganjima. U Bosni i Hercegovini generalno radimo, odnosno odobrili smo nedavno projekat koji će pomoći u Sarajevu bolji gradski saobraćaj, pre svega šinski gradski prevoz, znači sve ono što se tiče tramvaja i funkcionisanja tramvajskih saobraćaja u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. To je neko ulaganje EIB-a od 75 miliona evra. Takođe ćemo pomoći izgradnju kapaciteta obnovljivih izvora energije i u tu svrhu radimo na projektu vetroparka Vlašić, takođe u Bosni i Hercegovini. Znači, to su sve veoma relevantni projekti za budućnost, odnosno za bolju razvijenost i ekonomsku i socijalnu u Bosni i Hercegovini. Ono što je važno da bi Evropska unija pomogla svojim sredstvima, to su projekti. Dakle,
možemo da kažemo da je potrebno da zemlje regiona, u ovom slučaju na prvom mestu Bosna i Hercegovina, imaju odgovarajuće projekte i da se onda sredstva mogu naći. Tako je. Mi zapravo već duže vreme radimo sa našim partnerima da im pomognemo da pripreme projekte, da im kroz takođe donacije i bespovratna sredstva stavimo na raspolaganje kojim će se projekti pripremiti. Ako tako mogu da kažem, to je bio i slučaj sa ovim projektom za poboljšanje gradskog saobraćaja u Sarajevu, gde smo kroz donaciju za pripremu projekta uspeli da pomognemo gradu Sarajevu da pripremi bolje tehničku dokumentaciju i sve ono što je neophodno da bi došlo do realizacije investicije i u tom smislu mi smo uspeli da procenimo ulaganje, da odobrimo naš kredit koji se uklopio, odnosno u sinergiji sa bespovratnim sredstvima za tehničku pomoć uspeo i da pripremi. To je nešto što je veoma bitno zašto Evropska unija izdvaja velika sredstva i ima dosta projekata i na koridoru 5C i projekata kanalizacije, vodosnabdevanja, koji imaju već koristi od značajnog iznosa bespovratnih sredstava. Mi ćemo nastaviti i da nadgledamo te projekte i da pomažemo njihovu realizaciju, ali njihovu pripremu bez koje nema ni realizacije projekta. Ono što je najnovija informacija iz Evropske unije, što se tiče evropskih sredstava namenjenih regionu, to je odluka Evropske komisije da se regionu pomogne sa blizu 9 milijardi eura. U najkraćem, šta se od tih sredstava može očekivati u regionu? Pa pre svega cilj ovog paketa koji je veći, očekuje se da bude veći kada sve se neophodne odluke donesu u Briselu, je da bude veći od paketa iz prethodnog finansijskog perioda i u tome je još značajniji. Značajan je po tome što će i pratiti neke reformske programe zemalja, znači biće vezan za ispunjenost ipak nekih uslova koji se tiču reformskog programa i samih reformi u sektorima određenim, da li je to transport, zdravstvo, prosveta. Fokus će biti na regionalnom povezivanju, na regionalnim inicijativama, na pre svega ulaganju u železnički transport koji je čisti, brži vid prevoza robe, dobara i ljudi, koji je zapostavljen u velikoj meri u ovom regionu bio do sada, jer je fokus bio na izgradnji autoputeva, to je slučaj za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, Evropska unija želi da bespovratnim sredstvima i donacijama podstakne da se železnica modernizuje, rehabilituje, da bi ljudi mogli da je koriste, što, nažalost, mladi ljudi u ovom regionu sve manje i manje rade. U tu svrhu mi ćemo pomoći takođe projekte i u Bosni i Hercegovini koji se tiču modernizacije i rekonstrukcije železnice. Takođe će fokus biti na obnovljivim izvorima energije, na prelasku na čistiju, efikasniju energetski privredu, jer se Evropa obavezala da do 2050. godine postane energetski neutralan kontinent, znači da ne emituje štetne gasove, maltene uopšte, da ih neutralizuje. Što bi podrazumevalo i naš region do 2050. godine svakako? Je geografski apsolutno u Evropi, je li tako, u kontinentu evropskom. Za to će biti neophodna velika sredstva u ovom regionu, jer se ovaj region pre svega velika većina zemalja bazira na energiji iz uglja, iz lignita, koji znamo koliko je štetan za životnu sredinu. Mi smo u tu svrhu u Bosni i Hercegovini planirali ulaganje u jedan projekat obnovljivih izvora energije, u vetropark. To je projekat u koji planiramo da investiramo 36 miliona evra i Vlašić se zove taj vetropark, koji je značajan i bit će naše prvo ulaganje u vetroparku Bosni i Hercegovini. Značajan će biti fokus na inovacijama, na podršci privatnom sektoru. Bez ulaganja privatnog sektora neće moći biti na dug rok obezbediti ekonomski razvoj i socijalni. I Evropska unija u istom ovom programu kroz garancijske šeme koje stavlja na raspolaganje želi da podstakne više od 20 milijardi evra ulaganja privatnog sektora i
privatnog i javnog, a pre svega privatnog, u različite sfere privrede. Naravno, u taj iznos su uključene i naša investiranja, znači grupacije EIB, Grupa Evropske investicione banke, i to je sve ono što mi već radimo, znači to je pomoć malim i srednjim preduzećima, finansiranja, za likvidnost, za održanje radnih mesta, za nove proizvodne kapacitete, što ćemo nastaviti da radimo. I takođe, naravno da će biti fokus i na zdravstvenom sektoru, na njegovom oporavku, na njegovoj daljoj modernizaciji, da bi ljudima u regionu mogla da se pruži neophodna medicinska nega. I u tu svrhu mi radimo na nekim novim projektima u Republici Srpskoj, pre svega na izgradnji novog medicinskog kampusa u okviru kliničkog centra u Banja Luci, koji treba da pomogne i nauku i razvoj, ne samo adekvatnu zdravstvenu negu i zaštitu. Znači, to su sve neki, da kažem, glavni ciljevi ovog velikog paketa na koji će se fokusirati Evropska unija. Raspodela finansijskih sredstava po zemljama nije odlučena. Projekti treba pre svega da budu spremni da bi mogli da se realizuju. U tu svrhu će jedan deo finansiranja otići na pripremu projekta, ali i na strukturne reforme u određenim sektorima, koje takođe mi pratimo kroz naše investicije. Pričamo, znači, o svemu onome što treba da podstakne veći ekonomski razvoj u regionu, bolji kvalitet života građana. Pričamo, znači, i dalje o razvoju transportne mreže, pre svega, o ulaganja u zdravstveni sektor, u privredu, u preduzeća, u obnovljive izvore energije, u inovacije, u razvoj, u obrazovanje. Eto, ako mogu da objedinim jednim delom, to bi tako izgledalo. Gospođo Negri, najljepše vam hvala na ovom razgovoru za BHT1. Hvala vama. Poštovani gledaoci, nadamo se da smo uspeli da vam vrlo precizno približimo kolika su ulaganja Evropske unije u Bosni i Hercegovini i kolika će biti u narednom periodu, a to je za nas, obične građane, važno da znamo da bismo mogli da pratimo i kako se ta sredstva troše i koliko koristi mi kao građani od tih ulaganja imamo.